Među desetak terena Roland Garrosa nema onih važnih i nevažnih. Jelena Janković je u trećem kolu igrala protiv Betty Mattek-Sands. Ubedljiv poraz Amerikanke nije iznenadio najgledaniju tenisku televiziju na svetu. Jelena Janković je igrala odlično, u izvrsnoj je formi. Sens je bila usporenija i Jelena je odradila perfektan posao. Bila je dobro u odbrani, napadu, stizala je lopte. Iako se odlično poznaju, Jeleni nije smetalo da pronađe ključ do pobede. Koga vidite u finalu? Ko će igrati u finalu? Teško je to reći. Jelena Janković igra izvanredno i uzbudljivo će biti videti je u četvrtom kolu protiv Schiavoni. Šarapova takođe igra odličan tenis, iako se vraća nakon niza pehova, ali ovo je Grand Slam i sve je moguće. Njih tri vidim kao najozbiljnije kandidatkinje. Bez obzira na rezultat, Đoković je jedna od najvećih ikona ovogodišnjeg Roland Garros. Za meč protiv Del Potra bilo je nemoguće naći kart. Rekli smo već da ćemo vas odvesti iza kulise Roland Garrosa. Evo nas u žabnoj perspektivi, odakle gledamo jedan Noletov poen. Ljubitelje našeg tenisera otkrivamo i među najvećim sportskim zvezdama. Toni, čini li se i vama da postoji ozbiljan francusko-srpski sportski rivalitet? Vi lično ste nas pomalo uništili u Beogradu, srpski teniseri su sve to lepo vratili na Davis Cupu, šta dalje? Sjajno su igrali i, iskreno rečeno, bio sam srećan zbog Srbije. Basketa, što se tiče, to mi je velika uspomena, ta velika pobeda u Beogradu i jedina medalja koju imam je baš bronza iz Beograda. Evo nas sad na Roland Garrosu. Priznajem da sam fan Đokovića zbog neverovatne forme u kojoj igra. Imate li prijatelje među srpskim košarkašima? Ne previše. Mnoge poznajem i volim, ali ne mogu reći da smo prijatelji. Srbija postaje ponovo velika košarkaška sila, rezultati to potvrđuju. Znam da ćemo uskoro igrati protiv njih i siguran sam to će biti izvrstan meč. Ovo vas pitam zato što ste već naučili neke srpske reči. Veoma dobro, merci beaucoup.